jesam na javnoj površini, ko ste vi? Jesi, ali možete makar... Ko ste vi? Redarska služba koja je ustrojena... Redarska služba privatnog poduzetnika, dakle, koji nema šta raditi... Ajmo, nastavite hodat, nari stane, molim vas. Prolazite sestu. U redu. Nastavite, prolazite sestu. Jasno. Samo upozorite gospodina da ne ometa. Ne možete prošli. Ne možete proći preko javne površine. Dajte se ovo javne površine, čujte gospodine. Semafor ne radi, pa sad idemo. Kako da prođemo? Dečki, uključite semafor, onda zabranite. Uključite semafor. Ako je crveno na semaforu, onda ne bomo išli. Avo, šta radiš? Zašto diraš kameru? Zašto diraš kameru? Zašto diraš kameru? Zašto diraš kameru? Ja sam novinar, zašto diraš kameru? Čekaj, nemate pravo! Nemate pravo na to! Šta vam je napravio? Slikaj! Šta vam je napravio? Zašto ga dirate? Zašto čovjek ga dirate? Nemate razlog! Pomara! Svjedoči, slikaj! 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 Pomara! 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 Pustite, vi ništa praviš! Još dvojica, digdje ga i nosimo. Možete vratiti, znači masajno.